Kao predsednik Srbije koji predstavlja zemlju i ovde u Srbiji i u inostranstvu, ponosan sam na ovo što je danas učinjeno, a što smo počeli pre više od godinu dana, a pre 6 meseci je Zumtobel doneo odluku da ulaže u Niš i kada sam to ovde u ovom prelepom gradu na Nišavi saopštio, osjećao sam se svečano, osjećao sam se posebno, iako sam video da mi novinari gledaju kao što nam prodaješ maglu ili što nam govoriš nešto što neće da se dogodi. I danas sam posebno srećan zbog činjenice da je ovaj ugovor potpisan i da idemo na polaganje kamena temeljca odmah čim ovo obraćanje završimo. Za nas je najvažnije da će prvi proizvodi iz fabrike Zumtobelove ovde u Nišu izaći i ugledati svetlost dana već u maju sledeće godine. Oni su već krenuli sa regrutovanjem, sa zapošljavanjem ljudi, dakle, sa regrutovanjem ljudi i stručnih ljudi, ali i običnih radnika, dakle, fabrika koja će imati 1100 zaposlenih ljudi. Reč je o fabrici koja je nastala pre 67 godina u Austriji, koja je gigant u oblasti industrije svetla, dakle, to je pravi Mercedes u industriji rasvete, svetala, LED rasvete, i zaposliće ovde i inženjere i zato su stupili u kontakt i sa našim univerzitetom u Nišu, ali i sa srednjim školama da uzmu najbolje kadrove koje je moguće da uzmu. A reći vam zašto nam je to i važno, zato što za pojedine poslove u Srbiji već moramo da uzimamo, nećete verovati, radnu snagu iz inostranstva, ali o tome ću da govorim na nekom drugom mestu. Nadam se da u ovim poslovima neće biti nikakve potrebe da dovodimo ljude sa strane, ni iz Makedonije, ni iz Albanije, ni sa drugih mesta, već da će biti dovoljno Nišlija i ljudi iz okoline Niša koji taj posao mogu da obavljaju. Cela investicija je, o tome će naš prijatelj Šumacher sigurno više da govori, 30,6 miliona evra. Vlada Srbije je u skladu sa onim što smo i ranije dogovorili, a danas je potpisano, obezbedila subvencije. O tome vi, Gorane, možete precizno, ali mogu i ja da kažem, nikakav problem. 8 miliona evra su ukupne subvencije, što pokazuje kakve su neistine izgovarane u javnosti kada su neki pričali da ljudi dobijaju po 50.000 evra po zaposlenom. Tako neko izgovori gluposti i ostane živi. Šta ga briga da li je izgovorio istinu ili nije izgovorio istinu. Ali Srbija ulaže u Niš. I Niš je danas drugačije mesto. Niš je mesto nove energije, novog razvoja i Niš polako, ali sigurno postaje novi industrijski centar Srbije. Sutra ću obići novootvorenu halu Leoni, koju sam položio kamen temeljac pre nekoliko meseci. Filipinski IMI počinje takođe, Aster, vidite i sami koliko ljudi zapošljava, Johnson elektriku da ne govorim. Polako, ali sigurno Niš vraćamo i gradska kasa bolje funkcioniše nego što je funkcionisala, nije dobro, nisam još sasvim zadovoljan, ali je značajno bolje nego što je bilo u prethodnom periodu. U svakom slučaju, Zumtobelu beskrajno hvala i hoću da iskažem sa pozicije predsednika Srbije posebnu zahvalnost gospodinu Ulrichu Šumacheru. Bez njegovog posvećenog rada, bez njegovog angažmana ne bismo mogli da napravimo ovako važan posao, bez njegove ljubavi prema Srbiji ne bismo mogli da napravimo ovakav posao i veliko hvala, dragi Ule, na svemu što ste učinili, veliko hvala na donacijama koje ste dali i za grad Niš i za grad Beograd, jer neke od najlepših ulica osvetljene su svetlom koje je poklonio, odnosno donacijama koje je dao gospodin Šumacher i Zumtobel. Hoću da se zahvalim i Privrednoj komori Srbije na angažmanu, predsedniku Čadežu, da se zahvalim i Razvojnoj agenciji Srbije koja je obavila veliki posao i svim drugim ljudima koji su učestvovali u ovoj velikoj akciji koja mnogo znači za Srbiju i za našu zemlju. Naš cilj je da u Nišu imamo u naredne 2 godine da spustimo broj nezaposlenih na ispod 20.000, a ne zaboravite da smo pre samo 3-4 godine imali gotovo 50.000 nezaposlenih. Danas je to značajno manji broj nezaposlenih, oko 30.000, naš cilj je da se on spusti ispod 20.000 u periodu koji je pred nama. I naravno, sva ova ulaganja ne donose dobrobit samo porodicama zaposlenih, zbog čega smo svi naročito srećni, već donosi i samom gradu Nišu koji će imati više novca kroz prikupljene poreze i doprinose, više novca za infrastrukturna ulaganja, za pravljenje novih turističkih atrakcija u gradu, za privlačenje još većeg broja turista i uveren sam da će to Niš umeti da iskoristi na najbolji mogući način. Mi smo, pred nama i dalje dug put, ali rekao sam danas i gospodinu Šumacheru da svi u Srbiji verujemo u Nišu i da smatramo da baš ovde možemo da stvorimo modernu ekonomiju za 21. vek. Za to su nam potrebni i politički uslovi, to jeste uvek stabilnost, za koju neki misle da je Bogom dana i da za nju ne treba da se borimo, za nju moramo da se borimo svakog dana, i za mir i za stabilnost, jer samo u miru i kada imamo stabilnost, onda možemo da napredujemo. Još jedanput vam veliko hvala, čestitam vam potpisivanje ovog ugovora i želim vam mnogo uspeha, želim svim Nišlijama da čestitam na ovom uspehu, vidjet će korist od toga, veliku korist od toga, a posebno čestitam onim porodicama koje će, ili onim ljudima i porodicama koje će imati zaposlene, koji će predstavljati našu zemlju u ovih 1100 ljudi koji će raditi u ovakvom gigantu, u ovakvoj veličanstvenoj fabrici, kakva će biti Zumtobelova fabrika u Nišu. Bile su tri zemlje, ako ja to smem da govorim, neću da govorim koje su zemlje, druge dve bile u opticaju za Zumtobel. Borili smo se, pobedili smo i da vam dam nešto da možete da zbijate šale na moj račun ili da me napadate. Dva puta u toku mog dugogodišnjeg rada u vladi sam 0,3 centilitra rakije popio, valjda nazdravio sa ljudima. Jedna od te dve prilike je bila kada je Zumtobel izabrao Srbiju u odnosu na ove druge dve zemlje. Bio sam užasno srećan i znao sam koliko će to da znači za Niš i za ceo jugoistok Srbije. Nemojte da zaboravite da, naravno, one će najveći deo svojih proizvoda da izvoze, ali dobar deo da koriste i na našem tržištu i regionalnom tržištu. Mi imamo jedan metropolu, jedan megapolis kakav je Beograd, koji troši sve više i zahteva sve više, tako da će biti jedan od velikih kupaca niškog Zumtobela. Takođe, gradimo infrastrukturu, železničku i putnu, gde će proizvodi Zumtobela takođe pronaći svoje mesto i uveren sam da će to doprineti još boljem, bržem, produktivnijem i rentabilnijem radu niških radnika ovde u njihovoj fabrici. Ja sam pokrenuo nešto što bi svako odgovoran i ozbiljan morao da pokrene. Nažalost, svi su u Srbiji uvek razmišljali o izborima i o tome šta se narodu sviđa, a ne šta je to što je potrebno. Da sam vodio politiku koja se narodu sviđa, mi danas ne bismo imali stabilne javne finansije, mi danas ne bismo imali dobar zakon o radu, mi danas ne bismo imali uređenu ekonomiju kao što imamo i danas bismo imali mnogo više problema, zemljom bi upravljali oni koji uzmu po milion, 2, 10 i 100 miliona iz banke pa ne vrate ništa jer su se s političarima dogovorili da ne vrate. Tako da to više u Srbiji nije moguće. Srbija je jedna normalna, pristojna i sve uspešnija zemlja, a to radite kada ne podilazite narodu, nego kada rešavate probleme. Ako neko misli da je najlakše to što će da prosipa kletve, a neko drugi misli da je najbolje da zabije u pesak glavu kao noj i da kaže mene to ne interesuje, neka Vučić rešava te probleme. I to je neka vrsta dijaloga. Čak sam i zbog toga zadovoljan. Čak sam i zbog toga zadovoljan jer svako će da pokaže, neki da nemaju nikakvo rešenje, neki da nemaju ni malo odgovornosti, ali sam srećan i beskrajno zahvalan ljudima, intelektualcima poput Duška Kovačevića, poput mnogih ljudi iz civilnog sektora, nevladinog sektora, poput mnogih političara koji su na ozbiljan način razumeli potrebu da rešavamo probleme danas, a ne sutra. Inače ne podnosim tu vrstu pristupa, ej, daj odloži mi ovo za sutra i prekosutra, e, nemoj baš danas da idemo u Niš, ako možemo za 7 dana da idemo u Niš. A što baš danas? E, baš danas, jer sve što uradiš danas je 10 puta bolje nego da uradiš sutra. I mi smo ovu fabriku od donošenja odluke Sjećam se kad smo je najavili, zima je bila, hladan dan, Marko, kad mi je javljeno za Zumtobel, dakle, za Zumtobel, pogledajte, mi danas idemo na kamen temeljac, oni će već uskoro da ulaze u fabriku, kada je završi u maju izlaze prvi proizvodi iz fabrike. Kažete mi gde to može brže ili ne, nego da odložimo i to, sve da odložimo, život ne može na odloženo, kao što neki razmišljaju. Zato što kada državu vodite, onda morate da pokažete veću odgovornost. Ali ja sam zadovoljan, jer očigledno je da će svako svoj stepen ozbiljnosti i odgovornosti da pokaže i zahvalan sam mnogim ljudima koji su razgovor prihvatili. Mi rešenja nismo nudili. Jedino što smo ponudili to je razgovor, a mislim da je razgovor uvek veoma lekovit. Da samo kažem da kada se investitori odlučuju negde da ulažu novac, posebno ovako ozbiljni, ovako top način investitori kao što je Zumtobel, dakle, oni donose odluku na osnovu nekoliko parametara. Prvi je politička stabilnost u toj zemlji i celom regionu. Drugi parametar je ekonomska situacija i stanje javnih finansija u toj zemlji. Treći parametar jeste stanje, kvalifikovanost, marljivost radne snage. Četvrto jeste incentivi subvencije koje država pruža i peto je njihov opšti utisak o podršci koja postoji od strane državnih i lokalnih organa vlasti. Mislim da je Srbija u svim ovim uslovima, ako nije bila bolja, svakako nije bila ni lošija od naše konkurencije. A posebno sam zahvalan Ulrichu Šumacheru, jer naša je molba bila da on dođe u Niš, da više puta proveri, da bi uložili svoj novac u Niš i da bi izgradili velelepnu i važnu fabriku. Zašto smo mi insistirali toliko na Nišu? Mi smo molili, dakle, ja sam bio taj koji je molio za Niš. I Ulija i nije me sramota da to kažem. Molio sam zato što sam znao da koliko je Niš propatio od 90-ih do 2010. gubeći sve fabriku za fabrikom, kao veliki industrijski centar i te fabrike su nestajale preko noći, da ljudi su gubili svoje živote, perspektive za svoje živote i znao sam da nije dovoljno da dovedete jedan Johnson elektrik ili još jedan Leoni ili jedan Aster ili IMI. Znao sam da moramo da dodamo tu trešnju na torti ili šlag na torti, a to jeste Zumtobel. Zumtobel je vrh evropske industrije, Zumtobel je nešto što je zaista izvanredno, što se dogodilo gradu Nišu i celoj Srbiji u krajnjoj liniji. Tu vam leži deo odgovora, jer sam znao da ako započnete nešto, a ne dovučete to do kraja, ne doterate to do kraja, bolje da niste ni počinjali. I zato sam smatrao da je važno i bit će još investitora u Nišu. Hoćemo da završimo sa tim, hoćemo da pokažemo da Niš može da bude mnogo bolje mesto, jer nekada se sve selilo na sever i severozapad, danas jugoistok postaje sve atraktivniji i u smislu komunikacija, infrastrukture, povezanosti sa drugim zemljama, put ka Turskoj i Bugarskoj i Grčkoj bit će sve atraktivniji za nas. Imaćemo sve bližu saradnju i sa Grčkom i sa Bugarskom i sa Rumunijom i sa Turskom. Niš za nas postaje sve značajnije mesto za Srbiju, za Srbe, ali rekao bih ne samo za nas, već i za mnoge druge. I to je bio jedan od ključnih razloga zašto smo insistirali na Nišu. Ne zaboravite da nam je Niš raskrsnica autoputeva i ka Bugarskoj, i ka Grčkoj, i uskoro prema Prištini i Albaniji. Dakle, to je za nas od ogromnog, od izuzetnog značaja i ljudi, znate, kad žive u jednom gradu, onda te promene ne vide. Ali ako pogledate nišku kasu, ako vidite broj nezaposlenih, onda polako, ali sigurno vidite boljitak koji mora da bude još očigledniji i potpuno sam uveren da će ljudi u narednom periodu biti mnogo zadovoljniji i nešto bogatiji, odnosno da budemo otvoreni nešto manje siromašni, jer je siromaštvo bilo na užasno visokom nivou ili izuzetno izraženo i u Nišavskom okrugu, i u Pirotskom okrugu, i u Jablaničkom, i u Topličkom, i u Pčinjskom, za koje čini mi se da smo u prethodnom periodu najviše toga i radili.